Jacksone, pusti me. Jacksone, pusti me, rekao si svoje, pokazao si svoje lice večeras i to je to. To su ljudi vidjeli, ako si mislio si ispao šmeker, neka ti kaže slobodno si ispao, a nisi. Nisam ni pokušao ispao šmeker. Jesi, pokušao sam tebi da kažem da ti treba da se kuliraš, da se spustiš na sebe. Ja tebe nisam, ne vidim te, kraju dana sam u izolaciji, cijelo dan pre neki dan sam ti rekla, svi ok, ortaci smo, ništa između nas, malo preulazim od napolje, to jest prošetala sam krug, govorim ti treba sastavku u smislu da svi damo svoju reč, ovo ti na mene skačeš, ti si pokazao svoje lice večeras. Ok, pokazao sam. Jesi, ne ja. Ok. Doveo si do toga, nisi ti mene pobedio. Doveo si do toga da ja iz ove sobe neću izaći, neću jesti, neću piti vodu, jer nemam 5 miliona da plati kaznu i ja odavde mrdnuti neću dok me narod ne izbaci. Ne, to si ti doveo. Idi. Idi. Jer nisi teo da budeš u realitiju. Idi kući. Pusti ga slabo, budi jedno na mojoj strani. Budi moj drug, brate. Ja ću da ostavim za tebe za lunu kad god. Ceo život, boli me kurac.